ništa nije popio, da vidim da li možeš ti danas i takav virtuoz. Ovo Sofronijević ne može, pa kako ovo uspeš, zvanično si najbolji. Pa što ne može, verovatno može. A ne može, bre, onda ovaj dođe lepo obučen, sređen, ništa zezanje. Gledaj, majte. Kako obučen sve? Ja nisam obučen. On ima, ne znam, on ima manžetu, piše njegovo slovo, AS. A, pa zbog toga ne može. Napravit ću ti ja BR. Da mi se ne zakačuje za... Hoćeš prvo ovako i onda... Ne, ja možda svirati, kakve su to dirke crni? Čekaj, čekaj. Što ti piše Bugari na harmonici, brate? Jozio, piše Bugari. Što Bugari? Tako se zove harmonika. Bugari. Bugari, ne Bugari. A Bugari? Da. Ajmo muzika. Bugari. Da, Bugari. To je otprilike isto. Jel skupa ta harmonika? Pa... Da. Da. Jel to garsonjera je? Kao manja garsonjerica. Koliko košta jedna harmonika? Pa ova, vidi, Bugari proizvode. Boga pite šta je ovo, crne dirke, mermer neki, brate. Evo, čovjek svira na garsonjeri. Jednom čašom. Da, ja u stvari sviram čašom zato što mi je neko od kolega na nekom veselju dao da mu pridržim čašu. Aha. I šta ćeš? Da je bilo ko, ajde da to sam. Da, ajde. To je da to. Samo sa praznom, ne može se pustiti. Samo praznom? Samo praznom, da. Ok, ko je viši, ti ili Đani, drugo pitanje? Ko je viši? Da. Pa ja sam. Ti si šta.